sada. To je to uhvatilo? Da me sad snimaš, ne pritiski ništa više. A snimaš malo... bre, snimaj. Kamera bre. A ne, mislim da si namestio za sliku. Ne, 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 ne. Dobro, ništa, samo... Vi... Ne, vi... Ne, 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 znam, znam, Damir mi rekao. A, drži, i ovo pa će daj. Popijete pa će praviti. Evo, Damir iza tebe. Ako hoćeš daj u staklo da napočim još malo da ima. Ne, ne, ako ti hoće, ali... Ko je? Vino da na staklo da jedno stavim. Evo, šta, ti hoćeš da dosipaš još u cijelu... A, da pijete biće. Pa neću, ne, pa dovoljno ovo, nešto. Da, da, ne, ne, dovoljno ovo, da, ovo super. Evo, čekaj, ja ti ću... Čekaj, evo, deki sam, ovo, ako je vino. Vino je super. A evo ga, knjaz, nagaš. Pipri koja ja se naduvala. Evo, ona. Ova nije otvorila. Ovo ne se. A, divim. Evo, ona je, ona je. Da. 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 Aj kako ćeš sipaj u čašu. Ovo je voda obično. Ne, malo pijte pa sipaš.